spremni smo za meč, ostalo još malo do kraja sezone. Svi znamo šta, koje ime klub Partizan u vaterpolu i u kakvom god da su sastavu, u kojem god da su stanju. Niko se nikad nije lako prošetao na Banjici, niti je lako pobedio meč, tako da s te strane sigurno da će biti jedna veoma teška utekmica. Kao što sam rekao, mi smo spremni i idemo na pobedu i da ostvarimo što bolji rezultat pred drugi meč. Polufinalni meč je zakazan za subotu od 18:30, a domaćin preko društvenih mreža pokušava da privuče što više navijača, te se očekuju pune tribine na Banjici. Atmosfera odlična, iskoristili smo ovaj period da se spremimo maksimalno za Partizan. Što se tiče, nismo svi kompletni, ovoj utakmici neće igrati Marko Bolović koji će zbog povrede ramena, ali bez koga nema, bez njega se može i mora. Očekivanja za utakmicu, pa sigurno će biti jako teška utakmica. Pre svega, očekujemo da damo naš maksimum, pa vidjet ćemo za koliko će to biti dovoljno. Šabački vaterpolisti, savladavši ekipu Vojvodine, završili su na prvom mestu Superlige u regularnom delu, a drugi polufinalni meč protiv Partizana igraće u sredu na gradskom bazenu u Šapcu. Drugi polufinalni par čine Crvena zvezda i Radnički.